Ko je pravio ovaj put? Tu je bio stari put. To je stari put naš. Pa su ga onda malo proširili buldožerom, pa nasuše i onova od asfalta. Ali ga voda odnese brzo. Stari put prema jezeru. Stari put za Lukanjove. Za Lukanju. Pa da. Ovo ti je stari put za Veliku Lukanju. I onda preko Vržubaru, tamo bilo je brvno, pošto nije bilo mosta. Bilo brvno, pa smo mi, ja sam išao 3 godine u školu u Lukanju. 6., 7. i 8. razred. Pa smo preko to brvno išli. Pa kad je velika reka, onda idemo s one strane. Ima stazica poteka i idemo s one strane. Inače, ovo je stari put. Ovo je sad više za vikend naselje, ili tako? Pa, ovo je sad dole vikend naselje. U stvari, to je sad i urbanističkim planom opštine Pirot, tu je napravljeno kao... Tu treba dođe i struja, i voda, i sve. I put. Pa i put je najverovatnije. Ono, put ima, samo da se malo... Može i da se asfaltira čak, ja ništa nemam protiv. A šta znači Padinje? Padinje je mesto naše, kako ga zovemo. Eno ga Belski most. I tako je, druže, tako je. Sve je tu, ali njega nema više. Žalosno. A dokle, pa to je bilo blizu. Sve do gore, gde vidiš, sve je do tu voda bila. Evo vi što su skupljali neki za vikend. A mi možemo li da dole, peška? Blato.